Moraju pre biti od vas, bre. To je bio veliki plan. I dojti je muce, mogu. Sa tebi donosim neke tegore kad se vidi. Jeli Boro? Donosim sam ja tegore za dizu. Ja čet Milo, što je nešto znači? E, nešto, pa radi slikove ovdje. I si radi slikove. Ja, slikove. E, ne, i to je uz kućera tegore. Ja spremio vam Boro. Otio mi ja pogledat ću ovako. Ma ne, tako bre, ovako je, bote sunce. Ne možem sad, ne, nisam probao skoro. Sviži to, Boro. Boro, vidimo se da živi. Lepa je godina. 75 godina. A? 75 godina. Gledajte, Miša ovako danas. Ovo, ne može nuta naša klupa jer mogao. Mađo tebe, jer mađo. 3 godine. Mi se stavio 3 godine. Ja sam... 38. Jedna idemo danas, idemo danas dobro. Ovo se, gdje si Miša, neko nema tepo. A ti te čeraš. A šta, Miša mlađo je bolje? 3 godine. Ko je ono propao? Nije propao. Ko, Miš? Pa ne, molim ga, pa je mi ja znao. Jel? Pa viš da je jedno ovdje dole stare i izgubio se imam, a? Miš? Pa gdje je pa? Ne mogu ja da kažem ništa nikako. Pa ne znam. Pa čuo? Se, Boži, da kažem. A? Sedi, sedi. Pa ovo pokret pune njega. Pa nije moj rača, da se neki onaj... A... Ne zdravo. Ko? Pa prvi sam ne pokret. A to je puklo, pa lepio šta? Znam ja da je... Da, šta je ga znam ja? Zeljač. Zeljač. On ne vozi puto pravo. On je levo desno. Zeljač, op, teška. Moru kanal, ujemo ti bol moj. Ja sedim, ko se kada, joj? Sedim, joj nima sačiće ođaja. A ti sedam, joj? Sedim, joj nima sačiće ođaja. A ovdje, ovdje. Ovdje je tražno, kako je zvuk? Pa jedan, dugo kanal, jer ovdje je zvuk. I zvuk koga me je ovaj. Pa nikada nema ti pravo, sve nešto. O tebe, o... Dis. Davi se rubu. Pa je tri put. O, ovdje ne ovo put, joj. Je šalav, joj. A šta je zaraz mi se radi dole, kada je obesio traktor, teor, nešto i najdemo stav traktor vana? Nije on, dječar. Dječar? Zemrlo ga i plugove i štiđu ušano. Znaš šta radi, si išao u šaran, a ima bednik. A ima bednik, slušao. I traktor stopio si dole, a kako digao plug, najdeš u bednik. I ne možeš više digne plug. Ja da se, kako se ga vupio? Vjerojatno pa zavljati se uzmano raz. Ovdje ne znam. Točko je, ako dimno dvoje puk, on obesi se u bedi. I sad nemoš tako mi razredi neko. Ovdje ne žini iz vupio. Vjerojatno lipo, jer nije on obio. Kako tako treba blokavati neko nešto? Nije, nije se radi smotao. A šta je, Roki je gledao iz dva točka zajedno? Dva točka. Ali šta je, možda smotaš u krivinu? To je motor pravo. I skino blokavati. Nije blokavati. Svi mi imamo mišljenja na svoj način. Razumim? Kako ti možeš? Onaj tamo sudi, on ne može da sudi. On ima pred sobom pismeno sve kako donosi se odluku. Razumim? E sad, kaže, svjedoci se tu glavu. Kako? Koji kažu? Pa se to sve provjerava. Ako ima se dobro. Pa kakva su samo što dalje su? Čuvaj Bože. Iši Miša, išao sam. Šta li radio? Ko? Pa Miloš skoro na. Šta? Pa išao sam skoro na sud. Otko ja znam šta je radio. Šuvoj, u Lajkovac. Za kolo? Ovo je u kolo. Ja ne mogu ga kolo. Kaže,
Dobro, da mi niće votili ga na oko. U Amira Bojice mi niće ko gure. Sve dalje, kaže, to zaradi samo za kaznu. Nisko leti. Pa kaj vozi brzo? Pa kako imaš kad magičala? Mi se stojno prije. Se više A idi bre, gluposti. A kada se presigrali futbol na, na magistarnu, kada tad prođe ovdje? Ma i Minića ima ludoka, idi. Ti vidi da su oni svi u događaju. To su moment. Ope. Ma nisu bre, pusti ga, votili ga na oko i sad. O, stani. O, lako je to, o, stani. Da pačit ćemo. Sa više ja sam oni mali Milojković, sto puta. I Lipovića, oba, znam te već nakre sam uče ti jebe. Znaju da imaju pare. I vlada izvodi 500 dinara. Po blogu si mu rodo dao. Pa šta će to da i oni mora nečeg da žive? Odme ide, ajde, brišu. Ne zadržavaj, ta druga se pače. A ko je to vlada? Milojka dole ovoga, bre. Ko sam. To se to li je ovu. A to je suga, Krstajić, je to Krstajić? A, to je bolo tamo kao galopiš. To je ja za sat i po onaj kamionđi.